Uf, jetzt bremen wir den Checker, das muss die Musik so schnell gehen. Boah, schaffen wir. Und die Leine, der Kutsch, der Postbus. Ja ste vidjeli što ima na glavi? Šta piše? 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 Šta Ture, Jovanco romantiča pravi. Jako. Da morate pitati njegovu suru. Dečko. Tako pa reći, ne? Kako ti ruža, dobro. To gledaj sad s dosim debacijom. Svi neko će nam doći, već minutu i pol. Ne može glasnije od ovog. Počni. Nema sad s curama tamo. Oho! Ne mogu na razinu. Продолжение следует... Продолжение следует... Продолжение следует... Thank you.